problem je uvek bio vezan za transparentnost. Znači, često građani nemaju prilike da vide konkretno sve neke detalje koje ih možda zanimaju i upravo time se ovaj dokument bavi i na taj način ćemo unaprediti neki korak, na primjer, kod obiljivanja različitih komisija, pa onda sama bodovanja određenih konkursa i tako dalje. Znači ima niz tačaka, pa onda u radu različitih organa drugih vezano za inspekcijske poslove. Znači sve neke detalje koje će u stvari biti u narednom periodu mnogo vidljivi, i dostupnije građanima i na taj način očekujemo da se i građani kasnije uključaju u participaciju, odnosno da prate sve šta se dešava na lokalu i da kontrolišu rad lokalne samuprave.